Nek je sa srećom, gazda, čestitam. Šta mi čestitaš? Ne sedi tu. Što ste izašli? Gde su moje braće? Što oni nisu došli? Mika je bio, ali ima krštenje u Muštanici i nije mogao da čeka. Uzeo je kaparu. Uzeo kaparu, va? Uzeo. A gde je Stavra? On sigurno nije ni dolazio. Nije, gazda. Aha. A sigurno se nije ni javljao, nije? Nije. A, nije. Epa, dobro. Super. Sad i gladiola okreće list. Ajde, upadaj.